Dakle, biramo i večeras ono koje je u ovoj emisiji bio najviše u pravu. Za ovu titulu se bore, dakle, Milunović Zorica, Milan Đorđević i Srđan Stanković. Publika, naravno, glasa i dok režija bude brojala glasove, ja ću samo da vas podsjetim na njihove bračne probleme. I ovako, gospođo Zorice, zbog čega ste vi večeras bili najviše u pravu? Zbog toga što stvarno treba da se dogovorite šta će ko da dogovorimo i da bude sve u redu, a ne samo ovom polom. Spor. A je li on bio mnogo ljud kad se završio onaj vaš deo? Ko? Nije mu bilo pravo. Nije. E, mislim da ga je posebno pogodilo to što Raka nije glasao za njega. Da, baš tako. E, Raka. Mi smo joj naravlije, Crnogorac. A, o, dobro. Evo, da se podsjetimo vaše priče. Zorice, evo ti lepo ti piše ovdje. Ti napravi kući red. Imaš li... Evo, pročitaj šta ti piše ovdje. Što je mnogo, mnogo je. Pa ja znam šta piše tu, a tu piše ne gledati u 22 časa. Ne, ja tebe dozvoljavam da gledaš, ali ja bez mojih pisa. Ovdje mi lepo piše, od 22 časa ti da gledaš televizor. Jeste. Ako ima Liga šampiona, onda ne važi ni ovo. U ovoj kući, dok sam ja domaćin, samo će gledati sport, i s tim mora se gubiti. Gospodin Milan Đorđević, tačnije Odžačar iz Pirota, je pobedio u drugoj priči. Milane, zašto si ti večeras najviše u pravu? Pa mislim da sam u pravu zato što i ovim poslom i onim poslom zarađujem pare. Aha, a šta ti, gde ti bolja perspektiva? Pa što se tiče muzike, tu sam... Muzike, mislim Odžačar bolja perspektiva. Više volim da sviram. A više voliš da sviraš, dobro. Ajde, vidimo i ovaj bračni problem. Jesi završio kod Petrović? Mene strašno nervira kad moram da ga podsjećam da mora da ide vrati. Ja volim da sviram sa njim. Ali moraš stalno da sviraš. Pa nemoj da mi zatežeš klavijaturu, stvarno sam bio da radim, do sad sam bio na poslu. Čabe, s kim ja pričam, Bože moj! Mogu si barem da skineš ovo odelo, pa onda da sedneš da jedeš, pa onda da sviraš. I pobednik trećeg para, koji je, moram da kažem, najviše potresao sudije i publiku i izazvao najviše komentara, to je, dakle, problem koji je imao Srđan Stanković. Srđane, zbog čega si ti večeras najviše u pravu? Ja mislim da sam najviše u pravu jer ipak zdrava ishrana, u zdravom telu, zdrav duh i pola zdravlja. Jeste, slažem se. I evo da se posjetimo tvog bračnog problema, kako on izgleda. Krompirići, meso. Meni je na prvom mjestu kafa. Osti kafa za posle. Bolje da jedeš posle nego prvo kafa, pa... Slanu hranu uopšte ne volim da jedem. Samo probaj ovo, molim te. Ne mogu. Pogledaj, molim te. Evo ti uzmi. Ne mogu, zgrozilo mi se, znači, muka mi je kad ga vidim. Evo ti malo i malo salatice, pile. Možeš da ručkaš čuče, zaglavila se u bolnici, bre. $30.000, to je prva nagrada večeras koju dodeljujemo. Treća nagrada za ono koje je bio najmanje u pravu. Šta mislite, ko je to? A bio je u pravu, gospođa, sigurno. Milunović. Mislite da je ona osvojila 30.000? I bre, Rako, sve znate. 30.000 dinara, gospođa Zorica. E, dovoljno za još jedan televizor u kući. Da. Čestitam, pozdravite muža. Milan i Srđan se večeras bore za titulu pobednika bračne sudnice. Ovo se očekuju koji vas očekuju. Ste razmišljali šta ćete s ovim novcem da radite? Ja ću da kupim neki bolji alat za posao i neku novu klavijaturu, vjerovatno. Deć, mi znači da uspeš sve ovo za ove pare? Pretpostavljam. Koliko koštaju klavijature? Pa zavisi koja je. Aha, koja je, dobro. Srđane, ti ćeš hranu, a? Pa, normalno. Šalim se, šta ćeš ti, imaš četvoro dece? Pa, eto, i u vezi klinaca, i u vezi supruge, aktivirat ću se u vezi njih. Dobro, radiš, je li tako? Da, da. A ona ne radi ništa, ona je domaćica. Ona je domaćica. Vas četvoro dece, vala... I evo kako je publika glasala. Večeras, najviše u pravu je... Srđan Stanković. Srđane, zvezda si večerašnje emisije. Milane, tebi čekao 50.000, čestitam. Čestitam. E, da ti kažem, ovo sad treba da bude tvoja ženi upozorenje da više jede.
E, ali ne može ona sama, mora ti ipak nekog stručnjaka. E, se slažeš? Slažem se. Mora neko da se konsultuje. Svega što se tiče nje i toga. Da, da. Dobro. E, da ovo sada ozvaničimo ovde, da definitivno jesi ti u pravu, mislim da je red da pozovemo i nju još jednom. E, se slažeš? Da, slažem. Ajde, pozovi je, molim te, da dođe.